Gospodine Ćirkoviću, kada ste stekli penziju, vi ste odlučili da se vratite u rodno selo, inače ste radili u Tigru, je li tako? Tako je. Sada ste penzioner, ovde ste otvorili kafanu, ali ne samo kafanu, već se bavite proizvodnjom domaćeg piva, je li tako? Tako je. Evo da kažemo, kako taj posao ide? Pa kako da vam kažem, ovo je, sada će biti četvrta sezona kako smo mi ovde otvorili ovu kafanicu, a povod uopšte za otvaranje kafane nije nam bila to prvobitna namera, nego da nađemo prostor gde da prodajemo naše domaće pivo. Pošto ja sam pasionirani proizvođač domaćeg piva, što bi se reklo, kraft pivo, jednostavno ja sam tehnolog po struci i volim da to radim. Tehnologiju za proizvodnju piva dobio sam iz Češke od mojih prijatelja, pošto sam mnogo putovao dok sam bio direktor kvaliteta u Tigru i oni su mi dali recepturu. Kupio sam opremu, kupili smo opremu, u stvari mi smo dva partnera, moj bratanac i ja, kupili smo opremu iz Kine. Jako smo zadovoljni sa njom, kapaciteta 100 litara na dan. Međutim, mi ne proizvodimo toliko, nego samo onoliko koliko ovde prodamo, toliko i proizvedemo. To je pivo koje nije trajno, znači nije pasterizovano, nije filtrirano, nema konzervanasa, bukvalno, što bi rekli, Bugari, živo pivo. E, ono što je jako važno, vi ste se odlučili da ipak dođete u selo. Da. A govorimo o tome da su sela u odumiranju. Selo Dojkinci ipak živi. Kako vi doživljavate i opisujete život u selu? Pa kako da vam kažem, nostalgija čini svoje. Znači, dok sam studirao i dok sam radio u Tigru, ja sam vrlo retko ovde dolazio. Jednostavno, bio sam puno zauzet, moj posao je bio dosta intenzivan i stresan. Retko sam dolazio ovde i onda sam, kako se bližilo vreme da odem u penziju, počeo da razmišljam kako da ja popunim svoje slobodno vreme, pošto znate kako je kad odete u penziju i kad nemate šta da radite, onda to bude jako teško, zatvorite se u sobu i šta ja znam. Ja sam to prevazišao na takav način što smo počeli da proizvodimo to domaće pivo. Onda smo kupili ovu kuću i malo smo je preuredili, kao što vidite. Nije bila baš takva kad smo je uzeli, bila je stara jedna seoska kuća. Malo smo je preuredili, otvorili smo ovde kafanu. Da kažemo kafanu, prvobitno je bila pivnica, samo smo točili pivo, nismo hranu delili, prodavali u prve dve godine. Onda smo odlučili, pošto već ima prostora, imamo sve to, turisti su, hvala Bogu, toliko mnogo ima turista preko leta zbog stare planine i vodopada i svega ostalog, tako da smo jako zadovoljni i mi smo počeli hranu da radimo hranu. Domaća starinska jela, pečemo jagnjad, mislim, sukane pite i tako dalje, baš onako jednu prirodnu zdravu hranu. Imamo puno turista preko leta. Naša ciljna grupa je planinarska društva iz svih krajeva Srbije. Znači, dolaze autobusom po 30-40 euro, nekad i dva autobusa. I oni unapred naruče hranu od nas i dolaze ovde. I mogu da kažem da su veoma zadovoljni kvalitetom našeg piva. Pre svega, da kažem, zbog piva dolaze, jer su se naučili ljudi. Da, ali ono što je takođe važno, primetio sam u selu da ima i dosta obnovljenih kuća. Da li to znači da se vraćaju ljudi poput vas? Pa jeste, ima tu nekoliko njih, za trojicu znam da su se vratili, povratnici. Ja u stvari nisam povratnik, ja ne živim ovde sve vreme. Znači, boravim ovde samo dok, uglavnom vikendom, petkom, subotom i nedeljom, kada dolaze turisti. I prema zahtevima posla, tako? I prema zahtevima posla, a živim u Pirotu. Porodica mi je u Pirotu i živim u stvari u Pirotu. Ali da kažemo, ja sam neki povratnik, jer jednostavno rođen sam u ovom selu, tu sam odrastao i stvarno sam vezan i mislim da je ovo selo zaista oživelo posle toga, ne samo zbog kafane i zbog mene, nego uopšte, verovatno zbog turizma.